To je ova ulica, kako se zove? Rogozin. Ja sam dolazio tu jednom ranije, kad je bilo poplava. Dobro večer. Ja, gledajte sve. Gledaj, to je sve puno, je povijem puno. Sve stizno. Imam ja snimci dok u njemi ovo. Daću vam broj da mi pošaljite. Polako samo. Dobro, dobro, švatim za vas. Ovo ti sve puno, je povijem puno. Oću mi joj. Oću kom se. Gledaj dole. To je podrug. Da. Bio je skroz pun. Pa evo mi gdje bio ovo. A šta je tu, imate dosta toga? Dobro večer. Dobro večer. Ako je dobro, večer. Pa nije baš dobro, ali evo, šta da se radi? Dokud je bio ovo? Evo još nekaj. Kola puna su bilo. Imam ja snimak, pa ću pošaljiti. Pošaljite mi. Pošalje snimak. A ovo ste sve tu sklanjali? Da, evo do ovdje je voda. Evo, do tu je voda. Do tu je bila voda. O, drugi stepen. Evo. Ima taj stepen, kod nas se vidi. Evo ga, vidiš. Vidim da imamo vodu. Evo sad ću. Ne očekujte neku... Ne očekujte neke... naknadu. He, od šta? Dino opština, koga? Svi kažu da treba da osiguravate. Pa kad sam u prozniču, ono je u prošle godine ako važi da, ali sam u kako praznik i ovo, kako osiguraš kad ništa ne radi. Inači prošle godine bi osigurano. Sad sam razgovarao, pitao sam. Jeste, jeste. Ne očekujte neke naknade. A znaš šta, ne očekujem ko zna kakve naknade. Osveti gospođe. Ne očekujem ko zna kakve naknade, ali meni je i zadovoljna sam samo što dođete i da vidite i stvarno da postojimo. Danas sam tražila televiziju Pirot i mala sam na papir, ja sam kod vas dolazila 1000 puta. U Radio Pirot. U Radio Pirot. Nisam ja televizija. Ne, u Radio Pirot. Nisam ja televizija, ja sam radio i imam portal. Ne, ne, ja sam bila i u Radio i televiziju Pirot. Znate me vi? Molim. Ili me znate vi? Ja tebe znam. Da. A vi mene ne znam da li pa znam. Dobro, to je moj problem. Što da, ja... da, ja vas poznajem dobro. Da? Ne možeš da prođeš u tamo da pogledaš. To i pozadiš kroz... Sve vodi. Dobro, vi mi pošaljite. Sve su drva bile u vodi. Da, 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 u vodu. I kude vode? E pa evo neka vide evo, ljudi evo, evo, evo. Kakva je muka bila danas. Ja sam bio svud. Evo tamo se vidi, o tamo se vidi. Evo, ja ću pokažem. Da pomođu. Dobro, gospodin će mi da. Jeste. Ne znam, postoji ona uteha da smo bar živi i zdravi. To je to. Da, u kakvom jeste vremenu živimo? A još i ovo ni do da. Tamo isto su i kola puna skroz. Kola, a? Da, evo, evo. Puno su, imam i snimak. Kaljište sve unutra. To ti otac. Uvijek. Aha, e pa ništa, on će mi pošalje sve te slike da stavim. Pa ima, ja sam baš malo prišao tamo sa telefon da snimam sve. E pa daću vam ja broj telefona pa mi pošaljite na vajču. Gospođa, čuvajte osmeh i zdravlje, šta da radimo drugo? Ja sam takva, bez obzira šta se događa, ja sam stvarno takva, pozitivna, ali... Moramo tako. Mnogo mi je teško. Mislim, malo to zvuči onako kiselo, ali nema drugačije. Jeste, jeste. Mora. Tako, tako, mora. Evo, kod komšije... A ova voda, kako ćete nju? Pa, to mora pumpe ili komunalno, evo mi nemo ti kada te pumpe nisu čeli. Pa ništa, zovite sutra pa da ih... Dobro, ajde, zdravo i prijetno. Živjeli, izvinite. Ajde, čao, nemoš sada da izvinim. Prijetno.